I mislim da je trenutno u ovom trenutku situacija jako eksplozivna i velika opasnost postoji da se požar vrlo brzo proširi. Negde, dok smo snimali one emisije 2020. 2021. 2022. govorili smo da će to doći, a sada to jeste. Svet je ušao, ne ulazi, mi smo već duboko u to vreme kada je svet gotovo spreman za drugi Hristov dolazak imali. Oni su bili satanisti poput Alberta Pajka, jer komunizam je zapravo satanizam, samo je obučen u neko lepo ruho. Dobro večer, poštovani gledalci, velikom hvala što pratite novu emisiju na Ekvilibrium TV kanalu. Goran Nikolić, moj i vaš, da kažemo, i stalni gost. Gorane, hvala ti što si ponovo gost, pomaže Bog i nadam se da će ova emisija biti na korist ljudima. Bog ti pomogao i gledalcima tvojim Bog pomogao. Drago mi je da sam ponovo gost kod vas. Hvala na pozivu. Goran, evo prvo pitanje. Video si sve što se dešavalo u Evropi, atentat na slovačkog premijera, dešavanja u Izraelu i ostalo. Da vidiš svet generalno za 5 do 10 godina i da li misliš da je tačna ona izjava Alberta Pajka da će Treći svetski rat biti rat hrišćana sa muslimanima? Da li ima to neke poveznice sa svim ovim dešavanjima? Pa što se tiče, ajde krenemo od ovoga zadnjeg rata hrišćana i muslimana, pa ćemo se vratiti na ovo zbivanje u Evropi. Taj rat traje od Muhameda do danas. Znači, to da li će biti rata, ne da li će ga biti, nego on traje već više od 1300 godina, od 700. godine Muhameda pa na ovamo, nove ere. Dakle, 1300 godina traje taj rat i bilo je takvih ratova između hrišćana i muslimana preko 2300 tih krstaških, to jest muslimanskih ratova protiv hrišćana i oni su uspjeli da potisnu hrišćanstvo i da osvoje veliki deo hrišćanske teritorije. Jer nekadašnje istočno Romejsko carstvo koje je bilo hrišćansko, dakle Konstantinopolj i ceo taj prostor istoka su sada muslimani. A kako su to osvojili? Pa nisu propovedanjem, naravno, nego mačem. Dakle, tako da oni danas, kada imamo svu tu, kako da kažem, migraciju koja dolazi iz muslimanskog sveta na tlo Evrope, iz Afrike takođe, gde su muslimani većinski stanovnici i to su sve ratno sposobni ljudi, to su sve kolonizatori hrišćanskog sveta. Mi smo to imali ovde, recimo na Kosovu su se Šiptari doselili tamo negdje u 12. veku, jedna mala grupa njih su se doselili tamo i uspeli su, recimo tamo u 15. 16. veku ih je opet bilo procentualno vrlo malo, ali kolonizacijom i naravno ratom protiv hrišćana na ovom našem prostoru pravoslavnih hrišćana, oni su proširili teritoriju. Celo Kosovo, to je jedan rat između muslimana i hrišćana. Dakle, to nije pitanje da li će biti. To traje i traje već više od jednog milenijuma. Naravno, kada govorimo o Trećem svetskom ratu, da li će biti rat između muslimana i hrišćana, svakako može da bude, čućete ratovi i glasove o ratovima, kaže Hristos. Međutim, kada govorimo o samoj završnici istorije sveta, to će imati malo drugačiju konstantu, dakle ne baš muslimani i hrišćani. Recimo taj atentat koji se desio, da se prebacimo na ovo naše bliže vreme, da nimamo baš duboku istoriju, koji se desio u Slovačkoj ili Češkoj, ja to stalno brekam te dve stvari pa ne izgovaram da ne bi pobegao. Da. U Slovačkoj, dakle, on je čovek koji je govorio sve suprotno onome što govori duboka država preko Šolca, preko Makrona, preko Annalene Baerbock, preko cele te ekipe u Evropskoj uniji koja zagovara te ideje duboke države koja ih je tamo i postavila. On je čovek koji se protiv toga borio. I naravno, sad je tamo neki pomahitali pesnik, dakle sa stihovima pomahitalim, izvadio pištolj i puca u njega. To su budalaštine. Dakle, reč je o tome da je to atentat na čoveka koji nije želeo da igra po diktatu duboke države. Naravno, tu je i Orban koji ne želi da igra po tom diktatu i ima ih još, da ih ne spominjem po imence, jer isto su i oni ugroženi baš od te duboke države. Tako da ta zbivanja u Evropi i ono što se trenutno dešava, ti isti koji su organizovali atentat na njega,
dakle to će se možda saznati, a verovatno i neće, dakle oni koji su inicirali celu tu priču su isti ti koji finansiraju kolonizovanje Evrope od strane muslimana. Dakle, u Francuskoj ih ima ko pleve, u Engleskoj ih ništa manje nema, dakle, Beč je preplavljen njima i nimalo nije bezbedan grad više, kažu da je Beč bio jedan od najlepših i najbezbednijih gradova Evrope. Oni koji tamo žive kažu da to više nije taj Beč kakav je bio, jer ih ima previše. I te militantne ideje, pogotovo kada to povežemo sa Palestincima, sa Hamasom, sa Izraelom koji ratuje protiv Palestinaca i njihovom revoltu tih muslimana u Evropi protiv hrišćana, pa oni protestuju i konačno Evropa, da bi njima udovoljila, ona proglašava Srbe genocidnim narodom. Srbi koji su doživjeli najveći genocid u 20. veku od strane drugih naroda i od strane nacističke Nemačke, i da sad ne spominjem neke narode pa će se neki naći uvređeni, vidi ovi Srbi šta pričaju, ali u principu to se desilo i sada su Srbi zajedno sa Švabama smo postali braća po genocidu. Pa to je takva parodija da to nema nikakve veze sa zdravim mozgom, a opet je to povezano sa širenjem muhamedanstva na ovom prostoru. Glavni finansijer zelene transverzale, o tome se sada ne govori, dakle mi taj termin, negde do 2000. godine taj termin se koristio, zelena transverzala Kosovo, zatim taj period, prostor Raške, Bosna i Hercegovina, dakle muslimanska zelena transverzala koja obuhvata cijeli taj prostor. Šta oni žele? Pa oni žele da cela Bosna bude unitarna, muhamedansko-muslimanska. I da naravno Srbi tamo budu umlačeni i potamanjeni baš kao oni tamo na Kosovu. Dakle, potpuno ista priča. Dakle, ali to potpomažu hrišćani. Tako da kada govorimo o ratu hrišćana i muslimana, ja mislim da uopšte muslimani nema potrebe da rade ništa za sebe, jer hrišćani rade za njih protiv hrišćana. To je ono što mi sada vidimo. I to se upravo dešava na ovom prostoru, prostor Kosova. Oteli su ga i sad su napravili muslimanski prostor da bi imali vojnu bazu tamo. I to reče ovaj neki tamo američki, neki ne znam ko tamo neki profesor, to on reče otvoreno i javno, da je Amerika sve to radila na Kosovu da bi napravila najveću vojnu bazu na tom prostoru. To je Bonstil baza za transfer droge od tamo, dakle, transferuju za Evropu. I tako da i tako. Dakle, to pitanje, da li će biti Albert Pike, to što kaže, znači to sad se vraćamo na sam početak, da li će biti sukoba muslimana i hrišćana, naravno da će biti, ali najgora je stvar što protiv tih istih hrišćana ustaju oni koji su iz hrišćanskog naroda, a postali su ateisti, to je s jednim većim delom okultisti, koji vode svet, to jest vode Evropu i vode Sjedinjene države. Sada u Americi muslimani nemaju baš neke šanse na bilo šta, to tamo prosto ne može da prođe, ali Evropa je prilično ugrožena sa tom ekspanzijom muhamedanstva. I naravno, Francuska, pa tamo ih ima 5 miliona, ili koliko već muslimana ima, znači najveći broj ih ima u Francuskoj. U Britaniji isto veliki problem, ja sam to više puta kazao, znači neki naši ljudi koji žive tamo u London i okolina, kaže mi smo morali da prodamo kuću jer je ceo kvart, su sve muslimani. I kaže za nas tamo više nije bilo života, niti je bilo bezbedno. I morali smo da prodamo kuću, da idemo u neki drugi kvart, neki drugi deo Londona gde nema muslimana, gde može da se diše i gde može da se živi. I ono što se pokazalo, dakle, a to je pokazala istorija od ovih 1300 godina njihove ekspanzije, njima nema suživota. Znači, gde su oni većina, tu si ga nagrebuso ako nisi musliman. Ima samo dve mogućnosti. Ili da se iseliš, ili da te nema, ili da postaneš musliman. Treća mogućnost ne postoji. Tako da je to jedna, kako da kažem, velika opasnost po hrišćanski svet, a on se našao u toj opasnosti zato što su hrišćani se udaljili od Hrista, zato što su ga zaboravili, zato što ih je baš briga za to i zato što više ne vrednuju svoju slobodu. Oni misle, to je najviše problem sa Evropom, pa i Amerikom, da je demokratija pala s neba. Ona je pala samo zahvaljujući
reformaciji, dakle došla je demokratija, čitanje Svetoga pisma i sve one vrednosti evanđelja koje su i sve vrednosti Evrope koje su bile demokratske su proistekle iz evanđelja. Sada su se oni udaljili od toga i sada se cela Evropa ulazi u jedan totalitarizam, totalitarni režim i cela Evropska unija to postaje u principu i mi to vidimo sada. Prvo smo to vidjeli u periodu kako to funkcioniše, a sada vidimo kako to jednoumlje i totalitarizam funkcioniše u odnosu na Ukrajinu i narativu, globalnom narativu koji Evropska komisija i nemam pojma Ursula von der Leyen još koji dan pa će da bude promenjena jer oni imaju izbore za koji dan i onda će doći do promjene. Tako da ta izjava Alberta Pajka o Trećem svjetskom ratu između hrišćana i muslimana, mislim da je on tu malo promašio. Zato što Treći svjetski rat će biti izgleda, ako ga bude između hrišćana i hrišćana. Pa evo ko se bije u Ukrajini, ko su ti, znači muslimani i hrišćani ili pravoslavni i pravoslavni. Jedan i drugi narod su pravoslavni narod, samo što je ovaj jedan narod zajahao jedan Zelenski blesavi i sada on za ime Zapada ratuje protiv Rusije. Dakle, i gine njegov narod, u stvari oni nije Ukrajina, su neki Jevrejin, to jest neki Askenaz, tako da to je jedan opšti haos. I ja mislim da neće biti svjetskog rata, jer ako bi ga bilo, onda bi se sve razvalilo i ta ideja novog sveta koju oni žele da počne u naredne 3 do 7 godine. Ne može da počne ako dođe do velikog rata. To je potpuno jasno. Znači, taj rat se neće završiti tako brzo i tako jednostavno i sve će biti razvaljeno. I oni su toga svesni, ali opet s druge strane ponos im ne dozvoljava da oni sada priznaju poraz u Ukrajini, jer to je za njih onako baš veliki udarac i naravno to će se nekako razrešiti u narednim mesecima, nadam se, ako ne onda sledi jedan veliki haos, jedno veliko razaranje i toga smo svi svesni, jer ako slušamo te izjave Lavrova, Medvedeva, Putina, Peskova, dakle tih ljudi koji predstavljaju rusku državu, oni jasno kažu Zapadu, ako on to uradi što govori da će da uradi i što smera da uradi, onda moraju da računaju na teške posljedice. Oni kažu da se Putin šali i da je to dobar štos. Međutim, ja mislim da se on ovoga puta ne šali, jer to je pokazala Ukrajina, jer on je njih upozoravao da to ne rade sa ruskim življem tamo u Ukrajini. Oni su govorili, ma ne, to ništa, i onako pravili su se da se. Međutim, a kad budu počele da lete ove Interkont i te druge balističke rakete, onda će oni to malo da shvate taj narativ prilično ozbiljno. I mislim da je trenutno u ovom trenutku situacija jako eksplozivna i velika opasnost postoji da se požar vrlo brzo proširi. Nadam se da neće, ali čini mi se da postoji. Tako da u pozadini svega, znači kad sve ovo sklonimo, sve te političke intrige, namere muslimana da kolonizuju hrišćanski svet, da prošire muhamedanstvo i na tlo Evrope, što prilično im dobro uspeva za sad, se ipak krije namera satane da kontroliše sve i svakoga. I to knjiga Otkrivenje govori o tome da dolazi taj trenutak, taj dan, ali sada kako će se to sve odigrati na terenu u konkretnom vremenu, mesecima koji su pred nama, mi to nemamo odgovor u Bibliji kako će se to odigrati, samo znamo kakav će biti epilog toga. A epilog će biti da će se svi pokloniti zmiji, da će se svi pokloniti zveri i da će svi ići u tom jednom smeru, što znači da ta razjedinjenost će ipak na kraju nekako da kulminira, da se približe stavovi i da se odluče da idu u jednom smeru. Šta će do toga dovesti? To je verovatno ona priča varanje i oganj s neba koji treba da se desi, što i dolazi svakako. Da, Gorane, malo pre si rekao da svet, odnosno to jest Evropa, ulazi u jedan novi vid totalitarizma. Sad, da li možda objasniš meni gledaocima koji će to vid totalitarizma da bude, da li će to biti totalitarizam sličan komunizmu ili će to da bude neka nova totalitarna kontrola sveta? I da te pitam drugo pitanje, a seti se ovog dela do sada, da li si čitao to pismo
Alberta Pajka koji je on dao onom Manciniju, čini mi se, za prva 2 svjetska rata pa za 3. svjetski rat. Da li tu ima nekih poveznica, da li je ono sve tačno što piše u ovom pismu? Pa to je delimično tačno, naravno. Mislim, ceo taj njegov navod, to je otprilike dođe kao Nostradamusova proročanstva. Ja sam čitao to, znači sad to možda tumačiš kako god hoćeš. Znači, kad imaš onako okruglo pa na ćoše sve rečeno, dakle ni ovako ni onako, to stvarno možda interpretiraš kako god ti se sviđa i tako i Albert Pike. On je bio prvo satanista, drugo on je bio mason, treće on je osnovao iluminate, četvrto on je bio sin satane, dakle sin satane u smislu da je, kao što ja i ti pričam, on je tako s njim pričao. Tako da sav taj navod koji je Albert Pike dao, on je dao iz razgovora sa Luciferom, sa satanom. Dakle, nije on niti bio vidovit, niti je on to znao, niti je to plan i tako dalje. Dakle, to je plan satane šta on želi da radi u budućnosti. Naravno, on ima svoje planove, ali takođe i Bog ima svoje planove i on ne može da radi mimo onoga što Bog kaže. Koliko god da je on knez ovoga sveta, koliko god da ga ljudi priznaju kao takvog, Bog ima okvir koji je on dao kroz njegova proročanstva i kroz taj okvir može sve da prođe. Tako da satana može da se kreće samo unutar tog okvira koji je Bog dao. I cela ta priča, narativ Alberta Pajka, dakle, zapravo ja bih uvek rekao satane koji stoji iza toga, kakav Albert Pajk, on je nula, dakle ništa, iza toga ipak stoji nečastivi kojemu je to dao, nije to od njega došlo. Jer zašto se iluminati zovu prosvetljeni, Luciferi? Zato što sve informacije su došle od Lucifera i ta piramida moći. Ko je na vrhu piramide? Albert Pike, jok. Na vrhu piramide je satana, dakle on je taj koji tu treba da bude. Tako da cela ta priča, ceo taj narativ koji on, kome se pridaje toliki značaj Albert Pike, to je veliko ime, kad čuju Albert Pike, oni svi padaju u trans, kakav Albert Pike? Pa dakle, taj okvir izlazi izvan okvira onoga što je Bog rekao. I sve što ide izvan tog okvira, to mora da bude ovako makasamo tak, i to ne može da izađe izvan tog okvira, zato što je Bog taj koji kontroliše šta će biti i kako će biti, a ne satana. Satana ima određeni, kako da kažem, njemu je dat prostor unutar tog prostora koji mu je Bog dao, ali on ne može da ide izvan tog okvira. Ma kako god da se stvari odvijaju, Bog to neće dozvoliti. I sad da povežem to sa prvim pitanjem, Evropa i totalitarizam. Taj totalitarizam o kome se govori sada Evropskoj uniji, to nije ništa novo, to mi već znamo, samo što ljudi koji ne čitaju crkvenu istoriju, oni to ne znaju. To je totalitarizam inkvizicijske katoličke crkve. Jer dok je papa bio, dakle dok je crkva bila katolička na vrhu piramide moći u Evropi, dok se on pitao, a sada sve to što se dešava sa Evropskom komisijom, iza svega stoji Vatikan. Pa i to sada zlo što se dešava u Ukrajini, za toga stoji Vatikan. Pa ko hoće da sruši istočnu crkvu, pravoslavnu crkvu, nego katolička crkva, da zagospodari time to, svi budu katolici. I šta se desilo u Ukrajini? Zelenski kaže, od danas slavimo katolički Božić, mada nema veze, ni jedan ni drugi nije tačan, ali govorimo o tome da vidimo. Znači, to nam samo pokazuje, kada govorimo o tom totalitarizmu, dakle, nije reč o pravoslavnoj, to jest nije reč o, kad govorimo o komunističkom totalitarizmu koje su komunisti imali. Oni su bili satanisti poput Alberta Pajka, jer komunizam je zapravo satanizam, samo je obučen u neko lepo ruho, da bi ljudima to izgledalo primamljivo. Znači, ta naša bivša Ćoposlavija, to mi se mnogo sviđa taj termin Ćoposlavija i Ćopavi koji je sve to vodio, ali tako je bilo. I tako je na kraju ispalo, sve je bilo Ćopavo do kraja, ali taj totalitarizam je totalitarizam katoličke inkvizicije. I to je ono što se radi sad u Evropi. Izvini, molim te, samo da ti postavim jedno jako zanimljivo podpitanje, pošto sam čitao onu knjigu Alberta Rivere, Vatikanske ubice, pošto onda u onoj knjizi kaže da su zapravo jezuiti smislili komunizam. Da li ima tu neki poveznica u tome? Ima? A naravno, komunizam, aj sad, ako se mi već povukao za jezik, i muslimanstvo su oni osnovali. Kompletno muhamedanstvo su oni osnovali da razvale istočnu crkvu. I uspeli su. Tamo gde je bila istočna crkva, Turska današnja, Konstantinopolj, to su sve muslimani danas.
onda tamo istočna, to je severni deo Afrike i ceo taj prostor gde su danas sve muslimani, sve su to bili hrišćani. Dakle, uspeli su u toj nameri, tako da kada pričamo o totalitarizmu u Evropi, to je totalitarizam inkvizicije. Taj termin Biblija naziva iscelenje rane smrti zveri. To je knjiga Otkrivenje, 13. poglavlje od 12. stiha. I vidi drugu zver koja je bila ranjena na smrt i rana smrti njezine isceli se. Glavni, kako da kažem, sponzor toga je ta druga zver sa dva roga kao jagnjeta, republikanci i demokrate, Sjedinjene države. Oni su druga zver koja izlazi iz zemlje, koja podupire ceo taj proces i ko je najveći pokrovitelj, finansijski i vojni. Znači NATO, kad kažemo, mislimo da Sjedinjene države, ovi ostali su tu samo, kako da kažem, ukras kao privezak, nema pojma, znači sve dolazi od Amerike. I oni su sponzori, finansijeri i Bela kuća sa Bajdenom na čelu je, kako da kažem, glavni gruber u sprovođenju tog modela inkvizicije koji se primenjuje. A mi smo to na ovom prostoru osetili 90. godina, tu inkviziciju kako radi. Pa uveli su nam sankcije i to kakve sankcije. Zablindirali su nas, pa su nas onda bombardovali 99. Pa su nam onda od 2000. razvalili ekonomiju sa žutima i sve su nam uzeli i sada smo kolonizovani i sada smo mi kao negde na putu za nigde. Nemam pojma gde smo mi, dakle kao Srbija. Tako da je to jedan proces koji se odvija i taj proces će kulminirati sa onim što Sveta Božja reč kaže, žig ime zveri, recimo primere radi. Evo sada u Australiji, recimo, pošto je ona sada pokusni kunić za bezgotovinski novac, od nove godine u Australiji više nema keša. Sve ide kartica i ne znam, to elektronski nešto, QR kod, nemam pojma, telefon, ovamo nam. Dakle, sve je to. A to je Evropski parlament usvojio da od 2025. ceo taj proces dođe i kod nas na tlu Evrope. A ko stoji iza toga? Naravno Vatikan. Papa kaže to je odlična stvar, to je super stvar, naravno da je odlična stvar, zato što sve to dolazi iz njegove kuhinje, dakle iz kuhinje Rima, sve to dolazi iz kuhinje Vatikana. Tako da cela ta priča o Evropi, o ljudskim pravima i demokratija, tamo više nema demokratija ni za njihovo stanovništvo u Evropi, gotovo je sa demokratijom. Oni su njih stegli, upatili i zagušu i ne mogu da mrdnu, samo ovako trepuću očima i čekam samo da nas biješ. Dotle je došlo, dakle, cela ta Evropa više nema veze sa tim. Ono što je bila Evropa do 2020. ona to više nije. Mi smo negde, dok smo snimali one emisije 2020. 2021. 2022. govorili smo da će to doći, a sada to jeste. Tako da taj totalitarizam nije komunistički i neće biti komunistički kakav je bio ovde, jer to je bio otvoreni s pentagramom, petokraka pentagram zapravo je bio otvoreni satanizam. On će biti u potpuno drugačijoj foliji obučen, ali suština je ta da iza toga stoji Vatikan, Rim. I sve to što se dešava sada u Evropi i sve te promene u Sjedinjenim državama i sva ta galama oko Trumpa i oko ovog dementnog je zapravo priča o tome, mada iako dođe Trump, ista priča, i još gora. Dakle, i on gura tu agendu, tako da nema nikakve razlike. Tako da svet je ušao, ne ulazi. Mi smo već duboko u to vreme kada je svet gotovo spreman za drugi Hristov dolazak. Jer kada bude došao taj trenutak da se ne može ni kupovati ni prodavati, da se svi moraju pokloniti Ave Cezare, kao što je u ono bilo vreme, da svi moraju Cezara da pozdrave, to je ono što Papa bude kazao, to je već vreme drugog Hristovog dolaska. I tu su sad, kad do toga dođe, to je pitanje dana kada će Hristos doći, a sada su još uvijek meseci, možda godina ili godina, dve, ja ne znam još koliko ima, nemam pojma, ne znam tačno, ne mogu da kažem, ali svakako da smo ušli u jedno vrlo, vrlo specifično vreme. I glavni okvir da razumemo ovo vreme jeste knjiga Otkrivenje i knjiga proroka Danila. Dakle, to je okvir koji nam pomaže da shvatimo šta se dešava i kakav će to oblik biti. Jer do 19. veka, to je do 1800 i neke godine, imali smo feudalizam. Šta nam predlaže Buba Švaba i ostala ekipa?
a ponovno feudalizam, da svi nemamo ništa, a da budemo sretni. Pa kako je to moguće? To apsolutno nije moguće. Dakle, da sva vlast, sva moć, svo vlasništvo sa pojedinca pređe na nekoga tamo. Ko je taj tamo, oni se baš mnogo ne deklarišu ko su oni, ali to znači da se vraćamo na ono vreme do 1798. kada je Vatikan uglavnom imao sve i sve kontrolisao i bez njega nije moglo ništa da se uradi. I upravo oni žele to da vrate. Sada, ta ideja Klausa Schwaba i Yuvala Noah Harareja da nema Boga, ta ideja piši propala, od toga nema ništa. Sada se ulazi u jednu novu fazu gde ima Boga, ali ne Boga Biblije, nego nekog drugog Boga kojega nagoveštava i naveštava katolička crkva. Jer oni kažu da treba da pišu novu Bibliju, ova je zastarela, nije za ovo vreme, šta će mi to da čitamo sada, mi to moramo drugačije da napišemo, da bi to bilo primamljivo i prihvatljivo za široke narodne mase. I ulazimo zaista u jednu spiralu dešavanja, toliko brzih dešavanja da će se biblijska proročanstva ubrzo ispuniti doslovno. Dobra je vest u celoj toj priči da to neće trajati dugo. Dakle, da će se to završiti slavnim drugim Hristovim dolaskom, a idemo jako brzo u tom smeru. Tako da, mene i raduje što ovo sve vidim. Jeste da to malo zbunjujuće, ljudi su uplašeni i pitaju se kako će ići. Uplašeni su zato što ne žele i ne očekuju i nisu zainteresovani za Hristov dolazak. Ali oni koji to znaju, oni vrlo dobro znaju da je ovo dobro vreme. I ono će se toliko iskomplikovati da sam Hristos kaže da će biti vreme kakvog nije bilo otkako je ljudi na zemlji. Znači, u svakom smislu te reči događaji će postati toliko kompleksni da će jednostavno svet biti totalno šokiran i totalno zbunjen i ulazimo zaista u to specifično proročko vreme i ovo su samo neki elementi ovo što se sada dešava i vidjet ćemo kako će proći izbori za Evropski parlament, vidjet ćemo kako će proći izbori u Sjedinjenim državama. Ako Trumpa tamo ne proglase, oni su ga već proglasili krivim, ali dok iznesu presudu pa ga strpaju u buvaru, šta će iz toga da se sve još moguće izrodi, ali u svakom slučaju pred nama je jedno toliko žestoko vreme i sa širikom paletom mogućnosti da se desi veliki sukobi i ovaj naš prostor, nažalost, gde se želi nasilno implementirati muslimanska vlast i u Bosni, naravno da može biti da miriše na barut, zato što pa narod opet na to neće pristati. Dakle, to bez rata nije moguće, to je vrlo jasno. Skoro sam došao do podatka da recimo preko 50% američkog stanovništva su postali katolici. Da li to znači da jezuiti kontrolišu već odavno Ameriku? Pa jezuiti su je i osnovali kao tako, jer u suštini Ameriku su osnovali masoni i sam Washington DC i ulice koje se seku u obliku pentagrama, ako si video tu sliku, ne znam da se obratio pažnju, i svi ti masonski spomenici, iza svega toga stoji jezuitski red. I ne samo iza toga, iza mnogo toga oni stoje, dakle heliocentrizam i sve ostalo što je danas kao naučno dostignuće modernog sveta, zapravo je njihova čorba. I jeste da je stanovništvo, kada je Biden pobedio, da je stanovništvo, broj katolika u Americi prešao 51, 52, možda sad ne znam koliko je procenat u ovom trenutku, 2024. godine. Oni rade te statistike. Što se tiče Amerike, oni imaju još uvijek dovoljno para da rade svakakve moguće statistike i to vrlo pomno prate. I naravno da je to maslo jezuita, zato što su se infiltrirali i u protestantske crkve. Tako da sada imamo taj fenomen da se mnoge protestantske crkve u Sjedinjenim državama ponovo vraćaju katolicizmu sa slobodom protestantizma kakvog oni imaju, ali, kako da kažem, oni ukazuju primat papi kao vrhovnog poglavara hrišćanstva u Sjedinjenim državama. A to isto važi i za evropske zemlje. Dakle, i postoje različiti kako da kažem, različite izjave i povelje koje su potpisane, gde potpisuju određeni broj protestanata primat pape u odnosu na sve ostale crkve, tako da se protestanti Amerike
vraćaju u krilo katoličke crkve, baš kao što su Anglikanci u Engleskoj se vratili u krilo katoličke crkve, baš kao što to čine luterani u Nemačkoj, Husiti i ostali tamo u tim zemljama skandinavskim i evropskim, gde su oni zapravo sada, ne kažu da su katolici, ali katolička crkva ih priznaje kao takve, kao deo njihovog miljeja, dakle gde oni priznaju autoritet pape. I to se isto dešava sa Amerikom i Biden je katolik. Da se razumemo. Dakle, on je katolik. Pa oni Kennedy su, je li tako, jedini bili katolici od američkih predsjednika? Tako je, tako da je to jedna velika promjena i naravno zato i žele da ga zadrže. Jer Trump je više uz ove protestante, pogotovo pentekostalce, harizmate, dakle koji, jer on kad je bio inaugurisan za predsjednika, onda su se oni molili za njega pa ga blagoslovili i oni pastori tamo u tim njihovim mega crkvama. I opet bi to verovatno tako bilo, ali katolici neće biti baš srećni, to je katolici, njih niko ništa ne pita, oni nisu ništa ni krivi, da se razumemo, kad kažemo katolici, oni su jako pobožan narod i jako vole Boga. Naravno, oni nemaju baš punu informaciju o tome, ali to što veruju i drže se toga. Dakle, to je ono što je značajno. Dok recimo kad govorimo o istočnoj crkvi pravoslavnom svetu, to je više formalno, mi smo pravoslavci, ali mi ne verujemo inače u Boga. Mnogi to kažu, ja sam pravoslavac, ali inače ne verujem u Boga. Ima mnogi takvi, ima i sveštenika koji kaže, pa ja sam sveštenik i ja ne verujem u Boga. Ima i toga, dakle, kaže, to ne postoji, to ja samo radim onako za pare, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, postoji, sve te stvari postoje, ali ono što je bitno, a to je da i katolička crkva neće tako lako pustiti Biden. Dakle, oni se drže njega, on iako je totalno dementan, ali je mnogo zgodan za to što hoće da urade, jer on čita šta mu se napiše. Nema on pojma šta on to čita, jer on je totalno izgubljen u vremenu i prostoru. Ali svejedno, on to čita i on to nešto kao govori, neka stave dvojnika kad je on totalno prolupao pa ne može da stoji tamo javno, onda taj dvojnik nešto kaže umjesto njega, ali u svakom slučaju cela ta priča se odvija u tom smeru i duboka država. Kad kažemo duboka država, deep state, koji imaju te bilione dolara na raspolaganju, taj BlackRock, taj fond i tako dalje, pa čije su to pare? Ko je vlasnik najvećih korporacija u Sjedinjenim državama? Ko je vlasnik najvećih korporacija u Evropi? Ko je taj ko ima najveće pare u Evropi? Pa Vatikan. Oni su vlasnici svega toga. Znači, kada se sve to skloni, ovo i ono ime i sva imena, onda dođemo do pravog vlasnika, to je Vatikan. Dakle, zato što oni imaju toliko blago da mogu da kupe celi svet po realnoj tržišnoj vrednosti i da mu ostane još za 1000 godina da se troškare. Dakle, jer svo blago koje se nakupilo tokom milenijuma od Babilona, Egipat, Babilon, Persija, Grčka, Rim, svo to blago je u Vatikanu. I to u zlatu i u zakladama, u dragocenistima. Ogromno blago. Dakle, oni raspolažu sa ogromnim blagom i to kad oni kažu jao, nemamo pare, pa to su smešne stvari. To je priča za Mickey Mouse-a. Oni imaju toliki novac, drže banke, drže velike korporacije i oni su vlasnici toga. Tako da oni naravno neće od toga odustati i svaki put kad čujemo Deep State, duboka država, BlackRock, onda samo možeš slobodno kažeš katolička crkva. I onda dobijaš pravi odgovor ko je taj ko stoji iza svega toga i zaista tamo Biblija kaže, Otkrivenje 13. poglavlje 3. i 4. stih kaže i svu vlast je ta zver dobila, ta sila dobila od zmaja, od satane i silu i oblast veliku. I onda kaže tamo da se sva zemlja poklonila zmiji i poklonila zveri. I govorili su ko je kao zveri, ko može ratovati s njom. I zaista, ljudski gledano, tome se niko živ na zemlji ne može suprotiti, ali ima ko može. To je onaj koji je gore. Sad, on računa na to da to neće uskoro da se desi, ali ipak svi događaji, klimatske promjene, ne klimatske promjene, nego sav taj haos koji vlada u atmosferi, sav taj haos koji vlada u zemljotresima, vulkanima i svim tim erupcijama i čudima koja se dešavaju, upravo svedoči o tome da se bliži trenutak kada će Bog spektakularno intervenisati unutar ljudske istorije, a taj najspektakularnije intervencije drugih listov dolazak. Da, mnogo ti hvala Gorane na ovim, da kažemo, generalno odličnoj analizi, da kažemo, ovih geopolitičkih događaja. Sad prelazimo na Bibliju i te teme.
Baš me zanima, eto, prvo ovako neko opušteno pitanje, baš me zanima tvoje lično mišljenje o filmu Isusovo stradanje Mela Gibsona. Da li je tačno prikazano onako kako je Isus mučen, onako baš zverski? Da li je ono tačno? Da je bičevan onako i nije? To je prenaglašeno, zato što je Mel Gibson katolik. I moramo da razumemo da njegova percepcija Biblije i uopšte evanđelja je rimokatolička, gde je sav akcenat stavio na to šta su ljudi učinili Hristu. Dakle, šta su oni uradili Hristu, kako su ga bičevali, mučili i da je to doprinelo našem spasenju. A to nema ništa zajedničko sa našim spasenjem, jer to je ono što je Satana učinio Hristu prilikom tog mučenja. Naravno da nije bilo baš tako, to je prenaglašeno i prenapregnuto, ali jer Satana nema ništa zajedničko s našim spasenjem. Ono što je nas iskupilo nije bičevanje, nego ono što se desilo u ona 3 sata tame na krstu kada je Bog, jer Hristos kad je bio u Getsimani, on kaže: Oče, ako je moguće da me tvoja čaša gneva, ne čaša gneva jevrejskog naroda, niti rimske vlasti, nego tvoja čaša gneva, da me mimoiđe. I naravno da ta čaša gneva nije mogla da ga mimoiđe. On se 3 puta molio ako je to moguće. Naravno da se to nije moglo desiti. I Hristos je ispio čašu gneva Božjega. I to se desilo u ona 3 sata tame, kada je on uzviknuo: Eloi, Eloi, lama azaktani. Bože moj, zašto si me ostavio? I naravno da je to tačno, o tome govori 22. psalam, koji opisuje kompletno Hristovo stradanje na krstu, i knjiga proroka Isaije 53. poglavlje, gde kaže: on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja, kar beše na njemu našega mira radi, i ranom njegovom mi se isceli smo. I onda kaže: a Bogu bi volja da ga bije i da ga da na muke, kada položi dušu svoju, da vidi natraže svoje i one koje je on iskupio. Tako da Mel Gibson gleda to kroz prizmu katoličke crkve. Katolička crkva sav akcenat stavlja na Hristove patnje, na Hristove muke koje su došle od Rima, a oni su zapravo preuzeli svo to mučenje hrišćana od Rima. I oni su to radili. Dakle, njihova inkvizicija, šta su oni radili, to je to što je Hristu rađeno. To nije ni pola od onoga što su oni radili kasnije hrišćanima. To su takvi zločini. Sad da ne spominjem neku našu noviju istoriju ko je to primenio na koji narod, ali sad to je drugo pitanje. Dakle, kazna koja je došla na Hrista je došla od Boga. I prikaz koji je dao Mel Gibson nije tačan. Teološki nije tačan i ekleziološki nije tačan i dakle soteriologija je nauka o spasenju, nije tačan. Zato što je suština spasenja zapravo došla kroz ono što je Bog učinio Hristu na krstu, a Bogu bi volja da ga bije i da ga muči. Kada položi dušu svoju, vidjet će svoje natraže, dakle nasleđe, produžit će dane i onda će ga Bog uzvisiti iznad svega, iznad svakoga, o čemu govore poslanice Novog Zaveta. I kada je Hristos vaskrso, kada je Marija zagrlila njegove noge i kad kaže: rabaji, učitelju, a on kaže: Marija, ne dotiči me se, još nisam bio kod Oca i ne znam kako se sve završilo, to što je bilo sa mnom na krstu Golgote. Dakle, Mel Gibson je stavio akcenat i cepali su mu kožu, onda su ga bičevali, onda je prikazao brutalnost fariseja i oni su zaista bili ko psi, ko pseta, ko šakali. Dakle, takvi su i danas, nema neka razlika kod njih, ništa se to nije popravilo, ali celo to mučenje, bičevanje, onda krst, onda svo to nije prikazano na najpotpuniji način, jer onaj deo koji je došao od Oca, to Mel Gibson nije prikazao. Prikazao je samo ono što je došlo od ljudi, a to što je došlo od ljudi, to je došlo od Satane, a to nema nikakve veze sa našim spasenjem. I to što je došlo od Satane, to je sablazan krstova. A ono što je došlo od Boga, to je ono što nas je iskupilo. I katolici stavljaju akcenat na ono što mi ljudi radimo, a ne na ono što Bog radi. Dakle, katolička crkva i njihova soteriologija, nauka o spasenju je
soteriologija, to je teologija dela. Hristos se mučio i on je to, a u stvari on je postao greh na krstu i kao greh on je uzeo celo čovečanstvo na sebe i na taj način je Bog celo čovečanstvo, grehe celoga sveta, ne kroz bičevanje ovih tamo, to nema veze, nego ono što je on uradio u Hristu, on je kaznio svaki greh na Hristu, na krstu. I to je učinilo da je njemu srce doslovno prepuklo. Kada je rimski vojnik probao Hristovo srce, potekla je, kaže, voda i krv, zapravo limfa i krv, a to se dešava kada srce prepukne od velikog bola, od velikog stresa pod kojim je on bio. I posljednji uzvik Hristov je bio Eloi, Eloi, lama azahtani. Bože moj, zašto si me ostavio? I to je ono što ga je slomilo. I kada je Hristos ispio čašu gneva Božje, opet ga krst nije ubio. Kažu, Hrist je ubio krst. Krst je ubio Hrista. Ili naši gresi su ubili Hrista. Ne, Hristos je ispio čašu gneva za naše grehe. A onda kada završio to, on je izgovorio svršeno je i predao je duh svoj. Znači, odlučio je kada će umreti. Razumeš? Ja. Meni je supruga skoro umrla. I ona nije odlučila kada će umreti. Umrla je u 12:15 posle ponoći. Tako, 12:15. Ona nije odlučila kada će da prestane da diše. Ali Hristos je odlučio kada će da prestane da diše. Evanđelju po Jovanu, to je evanđelista Jovan zapisao te Hristove reči, što ste li evanđelisti nisu ni spomenuli, gde on kaže, ja vlast imam da svoj život položim i vlast imam da ga uzmem nazad, zato što on božansko biće. Bog može da odluči kada će da položi svoj život i Bog može da odluči kada će ga uzeti nazad. I ako ne vidimo to što se desilo na krstu, šta je Bog uradio Hristu na krstu i šta je on uradio za nas na krstu, onda ćemo se samo fokusirati na to mučenje, a to mučenje nema ništa zajedničko s našim spasenjem. Da, a ne znam jesi video ima na internetu svedočanstvo onog glavnog glumca Jima Caviezel'a o ulozi koju ima oko Isusa Hrista. Da, ne znam jesi video i to, šta misliš o svemu tome i ti njegovi događaji što mu se dešavali u toku snimanja i ostalo? Pa vidiš, koliko god da je to, kako kaže apostol Pavle, evanđelje se propoveda na ovaj ili na onaj način. Što znači da sve to što je Mel Gibson snimio, on je to snimio od svog keša. On je potrošio svoj novac. Jer mu Hollywood nije hteo dati i nisu hteli da mu dozvole da se emituje film u bioskopu. Kao što, evo, mislim, samo izvini, mala digresija, ona lepa manekenka na tom, pa to je bilo nešto isto, film, nemam pojma, nešto je bilo, i ona je imala plašt sa Hristovim likom. I oni, security, nisu dozvoljavali da ona taj plašt otvori za sebe, kad se penjalo uz one crvene stepenice, da se ne bi video Hristov lik, jer su sve satanisti. Pazi, ceo Hollywood, cela ta ekipa, to direktno služi đavolu i oni imaju s njim komunikaciju. Na dobro jutro su i piju verovatno kafu s njim svakog jutra zajedno. Međutim, devojka je htela pošto poto to i oni je drže ovako, pokušavaju, ono što bi se reklo diskretno, da je spreče, međutim ono njih gurne ovako, pa ih ovako gurne i onda otvori to dole i fuf, i Hristov lik, onako, i to je onako baš dobra stvar. To je bio jedan dobar šamar za sataniste, više nikad neće pozvati verovatno, ali kako god, ona je manekenka i lepa i tako dalje, ali je htjela Hrista da proslavi. Sada kada je reč o ovom glumcu koji je glumio Hrista, i on je ipak predstavljao Hrista i kaže da ga je 2 puta udario grom ili koliko puta dok je visio na krstu, da je doživeo hipotermiju jer se sve smrzo, jer se nisu oni filmskim efektima stvorili oblačno, nego se baš naoblačilo kada je snimana ta scena na krstu i sve to. Naravno, Biblija nas izveštava da se nije naoblačilo, nego da je bilo 3 sata tame. I kaže tamo Hristos da će sunce ugasiti svoju svetlost. Kao sjelicu, klik, i nema ga. Kakvo oblačno, kakve gluposti. Mrak, puf, nema svetla, zato što je sunce ugasilo svoju svetlost. To se desilo na krstu, to će se desiti prilikom njegovog drugog dolaska. I on je doživeo, znači, zato što je ipak prezentovao Hristovo stradanje, Hristovu muku i sve to, i naravno nečastivom to nikako nije išlo u prilog i bio je pod ogromnim napadom. Zapravo svako ko hoće da prezentuje Hrista će biti pod ogromnim
napadom. To sam ja doživeo, to ja doživljavam i tu nema nikakve diskusije. Dakle, Hristos je jasan, svi koji hoće da pobožno žive u Ješaha Mašija, ko hoće da žive u Hristu pobožno, bit će gonjeni, to se i njemu desilo. Naravno sad tu taj deo sa aramejskim jezikom, da je on, Hristos govorio aramejskim jezikom i ceo taj narativ koji on, čitave delove teksta, on je toliko dobro zapamtio da ih je on i posle snimanja filma mogao jasno izgovoriti. Hristos, zašto bi on govorio aramejskim jezikom kad ima prelep jevrejski jezik? Znači, kad ima prelep jevrejski jezik, zašto bi on i zašto bi govorio aramejskim jezikom koji ne može da iskaže istine Staroga Zaveta koje je Hristos iskazao? Jer zapravo ceo njegov narativ, kad čitamo Evanđelja Novoga Zaveta, kada čitamo poslanica, ali pogotovo Evanđelje, Matej, Marko, Luka i Jovan, mi ćemo vidjeti da je on se stalno pozivao na tekstove iz Staroga Zaveta. A oni nisu pisani na aramejskom, nego na hebrejskom. Tako da je tu ima sada malo razlike, ali ja sam zahvalan Bogu što je taj film snimljen. Gledao sam ga više puta, imam ga kao pirateriju, imam ga na DVD-ima, mada se to već obrisalo, jer neverovatno da ti DVD posle određen broj godina više ne rade, kad ga ubaciš u CD player, oni se izbrišu, zato što ta plastika ne može da se drži, više ne može da se čita. I gotovo 90% filmova, imam ih preko 3-4 hiljada na DVD-ima, nijedan više skoro neće da radi. Obrisali su se. Jednostavno, zato su sve vratili sa to na trake i vratili su na hard diskove, da bi se sačuvalo. Inače, od tih DVD-a nema ništa, to jednostavno ne traje, ali je jako dobar. I svako ko ga nije pogledao, ja savjetujem da pogleda pas. Da, čini mi se da će da bude i nastavak, negde sam video, da li neki trailer na YouTube-u, sad ne znam da li je to tačno, da li stvarno Mel Gibson snima taj neki nastavak. Da te pitam, koji još možda preporučiš ovako film ljudima, a tiče se, da kažemo, Isusa Hrista i uopšte njegovog života? Jedan od jako dobrih filmova, ali to je staro napravljeno, nema neka novija verzija, to je Put hrišćanina. John Barrow. To. Znači, toga ima ga na netu koliko god hoćete, ima ga sa titlom, tako da nije problem. I to svakako treba pogledati. Znači, to su sve faze kroz koje prolazi čovjek koji ide za Hristom, pa depresija, kajuga depresije, pa onda oni džinovi kada ga tamo zatvore. Znači, to je sve onako prikazano smešno. Ja imam jedan mali strip, držim ga u kupatilu i tako taj mali strip, a mnogo je dobar. Znači, jako je dobro i taj film treba. Odličan je Pilgrim's Tale, je li tako nešto, mislim da se zove na engleskom, da, čini mi se taj film, a ima i knjiga po tom filmu. Ima i knjiga, da, ima i knjiga. Ja imam i knjigu i stripić i film. Ne, odlična, izuzetno poučna, zaista, stvarno preporuka. Hvala ti mnogo što se setio toga, od srca preporučujem gledalcima, zaista fenomenalno. Drugi knjige koje mi se sviđa, to je Vestalka, to je jako dobra knjiga. Onako jako dobro opisuje i Quo Vadis, kuda ideš, Gospode, i Ben Hur, naravno, to je onako nešto ekstra i naravno 10 zapovesti, ali ne ove nove, nego one stare ovo. Onda su još uvijek se držali koliko toliko narativa biblijskog teksta. Ovo novo, to je neka fanta. Šta misliš iz one scene iz filma Ben Hur kada Isus Hrist pomaže Ben Huru, daje mu vode? Da li ono autentična istorijska tačnost ili onako je reku ubacio film? Pa ne, ali taj film ima tu dobru stranu što nema lika Hristovog ni u jednom trenutku, dakle lice se ne vidi, uvijek gledamo od pozadi kako on govori i kada on govori na gori Maslinskoj, kada on tamo dolazi, on kao sluša, ali uvijek je kamera iza njega tokom celog filma. Naravno, to je sad na osnovu knjige napravljen film, verovatno se to nije desilo baš tako, ali je dobro prikazano to obraćenje koje se desilo kod njega i način na koje je došlo do obraćenja, to je bilo nadprirodno delo, jer on je imao toliku mržnju prema Rimljanima, prema onom tamo, kako se zove... Pa onom njegovom bratu, da... Da, tolika mržnja i to onda Hristos uzima. To je prikazano, nešto slično je i Vestalka knjiga, to je pogotovo sličnom kalupu pisana knjiga, opisuje taj prvi vek, apostolsko doba, apostolsku crkvu, tu promenu nadprirodnu koja dolazi od Duha Svetoga, tako da je to nešto što je prilično dobro da onako ljudi ili vide ili da pročitaju, dakle što
onako hrabri, duhovno, vrlo, vrlo dobro. A šta misliš, da li, evo ovako zanimljivo pitanje, da li bi Ben Hur opstao da nije imao tu osvetu na onom brodu, generalno kao rob što je bio? Da li bi opstao onako, da li bi preživao da nije imao tu želju za osvetom, da se osveti? Pa interesantno je da ta želja za osvetom daje elan, daje snagu da čovjek izdrži i gotovo ono što je neizdržljivo i moguće je da je to tako. Dakle, mislim nije to jedini, recimo kada slušamo iskustva ljudi koji su bili u Auschwitzu, ljudi koji su bili u Jasenovcu, ljudi koji su bili u logorima raznim, šta oni sve preživjeli i ta želja da se osvete i onda posle suđenje koje je bilo u Nirnbergu i susret sa tim dželatima, dakle imamo čak i filmove snimljene o tome, imamo i dokumentarce snimljene o tome, sve što se dešavalo, to je nešto slično što je bilo u Ben Huru. I naravno ta pravda, pravedni gnev, koji je pravedni gnev kada nisi kriva, u stvari ti nagrebusao, može da održi čoveka i da mu da tu nadprirodnu snagu da se održi, jer ipak Bog želi da u nekim slučajevima se održi i da taj neko ko je činio zločine da bude suočen sa time. Fizički na zemlji, dakle, tek će biti suočeni na nebeskom sudu, tu nema nikakve diskusije, ali i fizički na zemlji da moraju biti suočeni sa time i Nirnberg i svedoci iz Auschwitza i iz drugih tih konclogora koje su nacisti imali širom Evrope, zapravo Bog je održao neke ljude koji su bili svedoci sve šta se dešavalo i kako se dešavalo. I naravno, konačni sud kad dođe, pa tu nema nikakve političkog suđenja, tu će biti po pravdi. Zato i Hristos kaže, a kada dođe sin čoveči, daće svakome po pravdi. I to će se svakako desiti na kraju. Da, Goran, evo, skoro sam imao jedan jako interesantan intervju gde je bio jedan gost, momak koji je bio u New Age-u i hvala Bogu iščupao se s toga, Boga je spasio i on je pričao kako je često imao te neke paralize sna i ostalo, pa šta misliš ovako, koliko je bitna molitva pred spavanje, eto, da ljudi nemaju problema sa tim, mnogi ljudi se žale zaista i po komentarima da imaju te probleme, mislim da je jedini lek, jel tako, molitva? Jeste. Da, svi oni koji su na ovaj ili onaj način uključeni u okultno, oni će imati problema sa paralizom sna. Čak se to može desiti i hrišćanima koji su na Hristovoj strani, ali Sotona napada, pa sad ako prođe, to je ono APP, ako prođe, ako ne prođe ništa, on će pokušati u svakom slučaju, ali pristup ljudima koji ne veruju u Boga je potpuni. I ono što mi sada imamo u ovom trenutku, to je da živimo u toj završnoj fazi istorije plana spasenja i on je veoma ljut. Tako da i oni koji su na njegovoj strani, on uživa da ih kinji, uživa u njihovom strahu. On prosto je zlo koje uživa da ljudi pate. Tako da oni ljudi koji imaju paralizu sna, koji imaju noćne more, gde sanjaju svakakve akrepe i svakakva čudovišta, pa ne smiju da zaspeju, dakle ne smije da zaspiju, on se drži budan samo da ne zaspije, jer čim zatvori oči on vidi sve to sve dolazi od demonskog sveta. Jedini način da od toga budu zaštićeni jeste da čitaju psalme pred spavanje i da se predaju Bogu u ruke i da ih Bog zaštiti i onda demonska bića ne mogu da im pristupe i ništa od toga neće biti. To je jedini način, nema drugog načina. Neki pokušavaju kroz zamajlije, pa onda ikone da stave, a kad stave ikone u sobu, onda demoni kažu, super, sada si ti uradio nešto što Bog zabranjuje, sad si ti moj i pečen si. Tako kad ga dovate i kad ga propuste kroz šake, taj vrlo loše prođe. Tako da nikakve ikone, nikakve amalije, ništa. Čitanje psalama Davidovih, molitva Bogu, to je ono što u mnogome može pomoći, jer zaista, i meni se mnogi javljaju, imaju taj problem strahovite noćne more i sanjaju koje kakve. Sada, u tim slučajima ja pitam, pa dobro, čekaj šta, pa kako taj radi, šta radi, pa gleda horror filmove, pa ovo, pa reko šta onda, pa ti prizivaš demone non stop i šta sad ti se čudiš što ti dođu u snu pa ti prave džumbus u glavi.
znači i prave žurku u tvojoj glavi i sad kad ti oni naprave žurku noću, ti ujutru kad ustaneš kao da su te tukli ne znam koliko, znači, a oni prave žurku u glavama onih koji to prate. Tako da u suštini i zaštita je da ne idemo na tlo na koje ne treba da idemo, da ne gledamo filmove koje ne treba da gledamo i naravno da se molimo i da čitamo psalme. Oni koji gledaju horror filmove naravno neće čitati psalme, taman posla, pa to je u poređenju sa tim strahom i svim tim zlom koje oni gledaju, to mu dođe onako, ma nije ni kao Tom i Jerry, to je mnogo uproštenije. Jednostavno ne mogu to, zato što im taj zloduh ne da da to čitaju. I to mora biti voljna strana, da on odluči da to čita, bez obzira što mu to sad izgleda nezanimljivo, onako šta sad ja to da čitam, a nema drugog puta. Znači, zato što su ljudi stali na zabranjeno tlo nečastivog i naravno da on njih neće da pusti. Kako kaže ona narodna, pustio bih ja njega, ali on mene neće. I tu jeste poenta, on neće da ih pusti i naravno kiniće ih. Sve dok ne polude i ne završe na psihijatriji ili ne budu im davali one Xanaxe, apaurine ili ne znam neke druge psihotike, dok ne postanu kao fikus. I onda sam ovako gleda i ništa. Niti može da misli, niti može da radi, totalno ne upre. A psihijatrijske klinike su pune. Baš zbog toga. I Gorane, ja sam baš odgovarao nekim ljudima i rekao sam da se mole pred spavanje obavezno u ime Isusa Hrista svojim rečima. Da, to je jako bitno, da. Da, to je svakako, naravno da oni ne znaju kako da se mole, znači čak i ako pročitaju molitvu Oče naš, i to će biti veliki napredak u odnosu, međutim nevolja je u tome što oni nemaju volju da to urade. Jer gledanje tih filmova ubija volju i želju da se oni uopšte približe Bogu. To stvara barijeru i parališe njihovu slobodnu volju. To je najveći problem. Znači njihova volja, oni više nemaju snagu da to urade, njima je to fake, razumeš? Oni u to ne veruju i uništava veru, uništava sve. I to je vrlo teško da se izađe. To je jedan začarani krug, jedna spirala zla koja se vrti u toj ličnosti i oni vrlo teško mogu da izađu iz toga i zaista je potreban napor volje, veliki napor volje da bi se iz toga izašlo. To drugačije nikako ne može. I da, baš se javljaju mlade devojke koje stalno, bukvalno svaki dan imaju te probleme. Više nego muškarci, nekako sam primetio. Ne znam zbog čega je to, zbog čega baš devojke imaju te probleme više nego muškarci. Zato što su žene veštice. I s obzirom da one vrlo lako pređu na tlo paloga, oni ih koristi kao medijum. I naravno, ako se ona delimično odupire tome, a verovatno se odupiru, a nisu svesni gde su one to se zaputile, onda one sve više i više upadaju u to. Zato što žene imaju menstruaciju, zato što su emotivniji od muškaraca, zato što su osjećajnije i lakše ih je povrediti i zato što Sotona njima ima mnogo lakši pristup nego muškima. Jer muške su sirovine, cepanke, što bi rekao Miroljubav, goveda, banzovi. Dakle, onima kako to odvanjeno, znači buzdovani, on taj termin koristi, mislim da to je njegov najbolji termin za buzdovani. I oni to buzdovani nisu baš za njega upotrebljivi, ali one jesu upotrebljivije za njega, tako da oni imaju više tih problema, baš zbog toga što uđu u taj period kada polne te promene, kada dobiju menstruaciju, kada ne mogu da kontrolišu svoje emocije, kada su psihički prilično labilne, jer inače kad je žena u PMS-u, ona je u nekom drugom stanju. Kad je žena u trudnom stanju, ona je opet u nekom izmenjenom stanju. Dakle, nije baš u normalnom stanju. I sad kad je sve to tako, one su mnogo podložnije za uticaj demonskog sveta od muških. Muški te probleme nemaju, tako da one češće upadaju u taj problem. I druga stvar, one često igraju, to pitaju onu čašu, pa te neke okultne stvari, one to vole da malo eksperimentišu sa tim. Da, i primamljiva im je astrologija, da, više nego muškarcima, da. Astrologija, onda za ljubav, šta će mi kazati, zvezde i slično. Muškarci, oni su daleko od toga, oni imaju malo drugačije ideje u glavi. Tako da oni mnogo lakše upadaju u taj problem i zbog toga se to njima češće dešava i jedina zaštita je Hristos, čitanje pisma,
a u to vreme puberteta kakvo pismo, kakvi bakrači, pa njima to nije ni u malom mozgu, ma ni u malom prstu, ni u noktu malog prsta, nema ga nigde, to je znači empty, skroz, retko mladi kada su u pubertetu mogu da se nose sa tom duhovnom sferom. Oni su tada buntovni, suprotni bilo kakvom autoritetu, bilo kakvoj kontroli, bilo kakvom nadzoru, žele slobodu, žele ovo, žele ono i naravno to ima svoje posljedice, a s obzirom da živimo u vremenu kada duhovi demonski se vrzmaju naokolo u ogromnom broju, čak i vole da se slikaju, to možemo na YouTube vidjeti. Znači, pa ima toliko snimaka da te glava zaboli, pomeraju stolice po bolnicama, svašta rade, pomeraju kolica se kreću, za pacijente sama idu kroz prostoriju i slične stvari. Dakle, zato što je ostalo malo vremena do kraja i oni zapravo traže pacijente u koje mogu da se nastane. Ženski svet je daleko podložniji nego muški svet. I zato imamo mnogo više ženskih vračara nego muških koji se bave vraćanjem, zato što su one podložnije svemu tome i zbog toga imaju problem. Dakle, devojke imaju zbog toga problem. I to ne mali broj, znači mnogo veliki broj ima zbog toga problem. Da, jeste baš i to i još imaju problem i sa lucidnim snovima, to sam isto zaboravio da kažem. Da. Uz paralizu sna, košmarne snove, znači imaju i oni lucidni snovi, da. Zato što je njihov um takav da je otvoren za demonski svet koji se kači preko malog mozga i koji se kači tu. I onda svi ti lucidni snovi zapravo dolaze od pali. I tu ima svačega. Dakle, to možda bude lepo, možda bude i ružno. Kako god da je odvajate od Boga. Dakle, to je tako da te udaljava od njega sve više i više. Tako da bez voljnog napora da se čita Sveto pismo, a u tom trenutku oni nemaju, one ili oni, ali više one, nemaju ni 1% želje da to urade. To je najveći problem, što nemaju nikakvu želju da to urade i ne žele to zapravo, suštinski ne žele to, a ne žele ni ovu muku. A to ne može da se odvoji jedno od drugog. Znači, ili ćeš trpeti, pa sad kako ti bude, i nažalost, u to vreme se navuku na razne psihotike. Roditelji ih vode kod doktora, oni kušaju kod psihijatra, oni imaju 2-3 leka, 4 koje imaju tamo na tabeli, oni to prepišu njima i onda ajde malo, ovaj piju, nije dobro, aj sad sledeći da probamo ovaj drugi i onaj treći, onaj četvrti, onda postanu narkomani i do kraja života piju te lekove. I to se tako dešava. Mnogo ti hvala na ovom intervjuu, bilo je kao uvek veliko zadovoljstvo. Hvala i tebi i lep pozdrav svima.